Skype adresa snaga.naroda2. /409/2284, pozivni za Beograd 011. Slušate emisiju Bukvalno. Ovo su previše ozbiljne stvari. To je sada ta opasnost, jer je to prozrlo do milionskih masa. Bukvalno. Vo kad uđe u kupus, reota je tući vola. Mi moramo da krenemo u demonstracije zbog ovog. Meni je ovo vrlo ozbiljno. Naravno. Bukvalno. Dajte malo logike da uključimo u ovo o čemu pričamo. E, samo nemoj ti logiku, molim. Pa mislim da ni u jednoj državi ne postoji ozbiljnija stvar od ove. Jasmina, slušao sam Baneta i ne bi se ja tu upetljao. Vo kad uđe u kupus, reota je tući vola. Čovek je sve rekao, potpisujem sve što kaže, kako se to kaže. Zašto bih ja trebala podržim žutu patku? Zašto to kaže? Pa impulsivno reaguje. Pa ne podržavam ja žutu patku. Samo molim te, nemoj da budeš prema meni bezobrazno ovaj. Pa trudit ću se. Nemaš dušu, u redu, ti nije sramat. Aj, te pitam ovako pre nego što ti odvalim šamarčom, kako te nije sramat? Vo, kad uđe u kupus, reota je tući vola. A kad treba da se ide u rudnik, onda naša gospođa Nedeljka neće. Pa neću. Slušate emisiju Bukvalno. Steven Colbert je jedan od trenutno najpopularnijih sa tamo američkih voditelja. Od prilike što si ti ovde, to je on tamo. To je sada ta opasnost, jer je to prodrlo do milionskih masa. Bukvalno. Pomaže Bog, narode snažni, bukvalno, drage naše milionske mase, slušate emisiju bukvalno na radiju Snaga naroda, radiju koji sluša vas, tehničku podršku i danas dobijamo zdušno od gospodina Saleta Ilića, a za mikrofonom je Steven Colbert, otprilike koliko sam shvatila šta sam ja ovde, to je on tamo, pa sad je i logično što više ne znamo ko je ko i ko je gde je, ali ono što je važno je da znamo ko je zbog čega i tu i tamo i onamo amo. Broj telefona za vaša uključenja je 409-2284, pozivni za Beograd 011, Skype adresa snaga.naroda2. Govorimo o ozbiljnim stvarima, a jedna od ozbiljnijih je svakako ona koja nam je pre neki dan potvrdila ono o čemu je više puta bilo reči u našoj emisiji. Bukvalno rečeno, do iznemoglosti smo govorili o tome. Naravno, ne pokušavam sada da se hvališem činjenicom da smo mi ovde u emisiji bukvalno i bukvalno bili u pravu kad smo naglašavali da nam opozicija i pozicija rade jednako na rastakanju Srbije, jer to je u poslednja vremena Srbije svima postalo jasno, kome nije, taj ne želi to da vidi, nego eto, baulja za nekim svojim umišljenim liderom koji mu priča o tome kako je on taj koji će da sruši Vučića. A istina je da danas to ne može ni Joe Bagherista, a i zašto bi? E, to je pitanje na koje smo danima davali odgovore. Zašto bi ta kamarila koja je onako iza Joe Bagheriste došla ovde da radi ovo što radi, rušila danas Vučića, makoliko se oni u to zaklinjali, u tu svoju nameru. I dok su se i ovde oko toga lomili argumenti, a po društvenim mrežama tastature, prava istina izašla je sama na videlo. Konačno smo dobili odgovor na pitanje o čemu je Vučić u Vašingtonu razgovarao sa Sorošem ili Soroš sa Vučićem. Moguće da je ogoljena istina tog druženja za neke, da će biti za neke razočaranje, ali to nam je što nam je, onako kako nam je i uvek u poslednja vremena Srbije. Razočareni će biti oni koji su verovali da je borbeni predsednik na državu Srbiju zapretio Sorošu, ali ni u to više niko ne veruje, jer borbeni više ni ne koristi te metode borbenosti protiv onih koji rastaču Srbiju. Drugi je to Vučić bio, koji se tako ophodio prema njima,
prema tamo njima, što bismo mi rekli. A trajao je taj manir ponašanja dok ga Toma nije doveo na vlast, jer ni tada Vučić nije bio taj koji bi pridobio poverenje glasača. Taj posao mu je odradio Tomislav Nikolić, koji se u to vreme predstavljao, sećate se, kao srpski domaćin, koji poštuje tradiciju, veru i sve ono što domaćina čini srpskim domaćinom. Dobro, to sad se svelo na Pečečića rakiju, ali šta da radimo? Dakle, taj posao mu je odradio Tomislav Nikolić onako kako je to odradio Koštunica Đinđiću, Tadić, Dačiću. Dakle, do poslednjeg detalja preuzeta matrica po kojoj se na vlast dolazi izborima. Okolo, naokolo, pa na mala vrata ili na velika vrata, bez izbora, bez jednog glasa za aktualnog predsednika vlade, kojeg i te kako uporno u opasnim situacijama, a boga mi i u svim drugim, menja kaskader predsednik na državu Srbiju. Nego da se vratimo na razgovor sa Sorošem, tačnije rečeno na briefing kod Soroša, jer pre je to, pre će biti da je to na to ličilo. Nije tamo, dakle, Vučić koristio svoj nepostojeći autoritet u međunarodnim odnosima autoritativnih, da umoli Soroša da olabavi malo kad je Srbija u pitanju. Naprotiv, Vučić se je verovatno hvalio armijom služinčadi Soroševih civilnih sektoraša koji haraju Srbijom od predsednika vlade pa do one lift za jednu osobu, kako god to ko shvatio, i rezultatima koje je to dalo kad je srpski narod u pitanju, pa i Srpska pravoslavna crkva, srpska privreda, organizovan izvoz mladih iz Srbije i uvoz znamo koga, jer ovaj narod im očigledno ne valja. Pa su odlučili da naprave drugi narod. Nekada je narod menjao vlast, sada vlast menja narod. To je to, narode. Pa da se vratimo na ovo o čemu govorimo. Ma šta značilo ovo što sam sad ovako nespretno rekla, kad sam rekla da treba da se vratimo na ovo o čemu govorimo. Dakle, po sistemu, kad nema sunca, dobar je i grad. Srpski narod se ponadao da će drugosrbijanska kamarila da ruši aktuelnog. Argument je zaista obarao s nogu, a glasio je: neka mi dođe na vlast bilo ko, samo da ovoga više ne gledam. Dakle, rušenje Vučića, početak njegovog kraja, trebalo je prema očekivanjima prostodušnih, da ne kažem naivnih, da se dogodi prilikom intervjua za nekakvu produkciju, pretpostavljam privatnu, Brankice Stanković. To je ona čije su lutke navijači razvlačili po fudbalskim tribinama, a ona sad dobija priliku da razgovara sa vođom isto tih navijača. Zbog toga je pogrešno nazivati razočara narod i naivnim i prostodušnim, jer je najprirodnije i bilo njihovo očekivanje da je Vučić konačno došao mečki na rupu. A kad tamo, i on i mečka u rupi, samo narod pred rupom. I tako, evo nas danas, samih i napuštenih od svih, pa i od sebe samih u popriličnoj meri. Jedna od drugosrbijanskih i prvosoroševih korisnih idiota, Brankica Stanković, pa još za Blic, glasilo korisnih idiota, izjavljuje da ovako: nije tačno da ništa dobro u ovoj državi nije urađeno dok je SNS na vlasti. E, kamo sreće da ništa nije ni radio. Cvetkoviću, vrati se, sve ti je oprošteno. Ako ikad izađem na izbore, ima da glasam za nesposobne. Ovi nazovi sposobni nam dođoše i glave i države. Zanimljivo je kako se ustalio taj manir pretvaranja, davanja izjava o svemu i svačemu u priču o sebi i samo tamo sebi. Onako kako inače predsednik na državu nam govori o sebi kad govori o svemu, tako i Brankica, zvezda tribina fudbalskih stadiona, istim manirom zaseni čitaoce bljuckavih novina. Pa kaže ovako: 14 godina postoji emisija Insider i mnogo puta do sada se dešavalo da počnu reakcije i pre emitovanja emisije, ali ovakvu vrstu histerije do sada nismo doživeli. Eto, dogodilo se nešto što i oni do sada nisu doživeli. Narod je prohisterisao. Kamo sreće.
Dakle, neki tamo nezahvalan narod histeriše, a insajder se snima, pa se potom montira, kako ne bi neko ispoluđi nego što jeste, i kako se maestralni povratak korisnog idiota na javnu frekvenciju ne bi izveo sad i nikad više. Jer kako i sama voditeljka kaže, bila je ovo prilika da javno sazna za sajt na kojem se emituje ta njihova drugosrbijanska emisija. Pa kako ne bi to saznavanje bilo uzaludno, a emisija na javnoj frekvenciji izvedena po principu sad i nikad više, ispade da je to bio razlog što se voditeljka nije cerekala gostu u lice, nego se je samo cinično smeškala, što je trebalo da bude znak da ona zna, da on zna, da ona zna, da on laže. Tako nekako. I sad mi treba u ovo da poverujemo. Ili u bilo šta što se objavi u dnevnoj štampi uopšte. Evo, ja sam ju to spročitala da je danas ponedeljak i pravo da vam kažem, nisam sigurna da nije već petak, a čitava sedmica prođe bez jedne emisije bukvalno. Tako uspevaju da nas bune te, ta dnevna crna štampa, daleko je to. Davno beše to kad je to bila žuta štampa, sad se baš onako ucrnila. Dakle, iza svega ovog stoji Soroševo jednoumlje koje se širi Srbijom onako kako se isto ta Srbija sužava. To je ta uzročno-posledična veza. Pa pita Brankica ove histerične twitteraše, kako ih sama naziva, kaže, nisam se potukla sa predsjednikom države, nije podneo ostavku, a ova hajka je zato što bi za mnogi od vas samo to bio pravi intervju. Molim vas, objasnite. Eto, ona traži da joj se objasni. Šta ima njoj da objašnjavaju twitteraši, novinari ili čitaoci zaslepljeni Blicom? Neka to ona objasni Jankoviću, Jeremiću i ostaloj nazovi opoziciji. Neka objasni Olji Bećković kako se vraća na javnu frekvenciju, ako ništa drugo, da Oljica ne tumara naokolo po koje kakvim sajtovima i YouTube kanalima. Pa kaže Brankica ovako, svi koji me poznaju znaju da je moja prirodna reakcija ironičan osmeh sagovorniku u lice kad mislim da ne govori istinu. E pa, možda je kao takvu poznaju mama, tata, šofer i iz ličnog obezbeđenja Bata, što se ne bi moglo reći za one koji još uvek pamte one scene kad joj na neke ključne reči sagovornika u intervjuu počnu da onako iskaču nokti, sužavaju se zenice, izobličava se izraz lica, a sve onako kao kad zver skače na plen. Otkud sad na jednom smeškanje? Otkud ova reakcija twitteraša na novo lice Soroš ulizice? E pa, evo. Predlažem da odemo na jednu kraću pauzu, ovako odmah na početku, pa da nastavimo dalje. Slušate emisiju Bukvalno. Ovo su previše ozbiljne stvari. To je sada ta opasnost, jer je to prodrlo do milionskih masa. Bukvalno. Vo, kad uđe u kupus, kreota je tuči vola. Mi moramo da krenemo u demonstracije zbog ovoga. Meni je ovo vrlo ozbiljno. Naravno. Bukvalno. Dajte malo logike da uključim u ovo o čemu pričam. E, samo nemoj ti logiku, molim te. Pa mislim da ni u jednoj državi ne postoji ozbiljnija stvar od ove. Jasmina, slušao sam Baneta i ne bi se ja tu upetljao. Vo, kad uđe u kupus, kreota je tuči vola. Čovjek je sve rekao, potpisujem sve što kad se, kako se to kaže. Zašto bih ja trebala podržim žutu patku? Zašto to kaže? Pa impulsivno reaguje. Pa ne podržavam ja žutu patku. Samo molim te, nemoj da budeš prema meni bezobrazno ovaj. Pa trudit ću se. Nemaš dušu, u redu, ti nije sramat. Aj, te pitam ovako prema što ti odvalim šlamarču, kako te nije sramat? Vo, kad uđe u kupus, kreota je tuči vola. A kad treba da se ide u rudnik, onda naša gospođa Nedeljka neće. Pa neću. Slušate emisiju Bukvalno. Steven Colbert je jedan od trenutno najpopularnijih sad samo američkih televoditelja. Od prilike što si ti ovde, to je on tamo. To je sada ta opasnost, jer je to prodrlo do milionskih masa. Bukvalno. Bukvalno.
Dobro došli nazad u emisiju Bukvalno, pozdrav za sve milionske mase. Dakle, govorimo danas o ovom intervju koji su ovako razočarali široke narodne mase. Od razočarane svoje armije simpatizera koji su se digli na tastature jače nego oni što se inače dižemo kad su korisni idioti njihove aktivnosti u pitanju, Brankica Stanković je zatražila odgovor na pitanje otkud tolika reakcija, pa kaže ona, da ponovimo, kaže, svi koji me poznaju znaju da je moja prirodna reakcija ironičan osmeh sagovorniku u lice kad mislim da ne govori istinu. Dakle, ironičan osmeh, to je ova nova faza Brankicina. E pa, kako rekao smo, možda je takvu poznaju mama, tata, šofer iz ličnog obezbeđenja bata. Ovo nam se rimuje, pa tako ponavljamo. Lako je pamtljivo. Dakle, ne bi se moglo reći za sve ona nas koji poznajemo nju u takvim situacijama. Otkud sad na jednom smeškanje, to se pitamo. Otkud ova reakcija Twitteraša na novo lice Soroš ulizice? Pa, ajde. Ovako, da, kad već ovoliko malo se oduševljavamo ovom reakcijom, zamolit ću gospodina Saleta Ilića da nam malo ilustruje tu reakciju armije naivnih i prvo i drugosrbijanskih twitteraša, ratnika do zuba naoružanih fancy tastaturama koje je ovako razočarala perjanica sorošizacije Srbije. Hvala Sale, evo tako danas i ovde reaguju na ovo razobličavanje poziciono-opozicione kamarile koja vlada ovom zemljom. Oni koji su živeli u zabludi da je reč o dva hiruškim rezom razdvojena tabora. A kad tamo umesto on mečki na rupu i oni mečka u rupi, a narod pred rupom. Dakle, narode, sami smo protiv svih. Nemamo više pravo na zabludu, nemamo više tu vrstu kredita. Prepuštili smo sebi samim onako kako nam nije prvi put, ali nikada nismo bili ovako razbijeni u takvim situacijama. Naprotiv, tek tada smo pokazivali svu svoju snagu narodnu. Danas nas razlače nekakvi lideri bez programa, bez plana i vizije za narod. Mnogo su se zaokupili svojim interesima, pa su malo zapustili interes naroda i države. I zar je bitno koje će june da nas mune na sledećim izborima? Opozicija se bori za pozicije, grupiše se tobože da ruši. Koga će bre oni da ruše? Da neće da ruše novu agendu Brankice Stanković, koja je bitna kao i lanski sneg, ali ono što ona predstavlja i što je u ovom, nazovi, intervju predstavila, mapa puta za sve političare koji žele da uspeju u tom svom političarskom životu. Pa bilo da su proklamovani istomišljenici ili da glume neka neslaganja, mogu oni da se štipkaju po skupštinskim kuloarima, mogu da podvriskuju u skupštinskim klupama, da pokazuju modrice, da glume žrtvice i pravednike. Pretpostavljam da je sada slika svima nama mnogo jasnija. Nema više mesta neverici kad je mapa puta ovog aktuelnog predsednika i na državu i na vladu Srbije u pitanju. Oni su na tom putu, pa iz njihovog ugla deluje da je samo narod skrenuo. Da ne bismo i mi definitivno skrenuli u opisivanje očiglednog. Možda bi najbolje bilo da opet odemo na pauzu, ali nećemo. Nego ćemo zajednički da potražimo izlaz iz ove situacije. Naravno, neki ovako izlaz koji može da se primeni u praksi, a ne ono naše pasoš u šake pa spašavaj se ko može, a da mi koji to ne možemo, glumimo nekakve patriote koji se rastakaju po ovim Soroševim agendama za rastakanje Srbije. Dakle, vreme je da još jednom skrenemo pažnju, da je vreme da ostanete u snagu naroda. Sve drugo je očigledno mnogo, mnogo kilavije nego što smo i mogli da zamislimo. Pa eto, broj telefona za vaše uključenja u današnju emisiju je 409-2284. Dobri stari broj telefona Radija Snaga Naroda, dakle 409-2284, pozivni za Beograd 011, a Skype adresa je snaga.naroda2.
da vidimo, a da, javlja nam se danas Nedeljka, kaže, Bog pomogao braćo i sestre, ja što ću, moram kod doktora, baš sam htjela da malo razvučemo Aleka i Brankicu, ali ima mojih drugara koji će to onako kako treba. Dobro, Nedeljka je dakle dala uputstva za današnja postupanja, pa nadam se da ćemo uspjeti da je ne izneverimo. Ne samo danas, nego i inače, jer ovo su stvarno teme koje moramo razobličavati do kraja. Dakle, u čudu smo proteklih dana gledali, pratili, komentarisali još jednu priredbu za srpski narod, predstavicu, kako ono kažu, pored promoterke, one promoterke, kako se kaže, SS divizija, koja nam je priredila sve što nam je priredila, pa još i posred Srbije, u istu je, kako čusmo, doputovo i 75. zamenik 24. pomoćnika zamenika ministra inostranih poslova, Hoyt Li. On je tu došao da nam kaže sve što nam Hoyt je reći. A u intervju Sputniku na ovo skreće pažnju i Aleksandar Čepurin, koji je nam je objasnio neke stvari. Jedna od tih stvari koja je verovatno njega dodatno isprovocirala, kako i ne bi, a to je ova crna štampa koja je ovako jednu pored druge stavila sliku ovoga što nam je rekao, sve što nam je hojtio reći, i gospodina Lavrova. To je kao isti nivo. Naravno, u tom svom intervju je Aleksandar Čepurin je objasnio neka diplomatska pravila i šta se podrazumeva pod prijemom. Dakle, koga prima je, kad i zašto i kako, ali očigledno da se i tu prave presedani, pa ne bi čudilo da počnu i turisti ovde da nam pričaju šta treba da radimo i koliko je bitno, mislim, ovi američki turisti, da, kad su već došli ovde da razgledaju ove ruševine koje su još uvek ovako podsjetnici na sve ono što nam se događalo sa te iste strane 99. godine. I tako umeđu vremenu bi mogli i oni da nam ovako zaprete i da nam objasne šta mi ovako neuki treba sad da radimo da bismo preživeli sve ovo što je krenulo na nas. Također, Čepurin je govorio i o velikom prazniku koji Rusija obeležava 4. novembra. To je novi praznik i kaže, verovatno mnogi u Srbiji ne znaju šta na ovaj datum obeležava Rusija. Ni u Rusiji to doduše baš svi ne znaju, ali svake godine ih saznaje sve više, kaže Čepurin. Sećate se da se 7. novembar 75 godina u Sovjetskom savezu i širom sveta obeležavao kao nacionalni praznik dan velike oktobarske socijalističke revolucije. Zato su se ljudi navikli da u novembru postoji veliki praznik. Ovde je u pitanju drugi datum, 4. novembar 1612. godine. Tada je Rusija oslobođena od četa poljskih avanturista koji su pokušali da osvoje prestonicu Moskvu. U državi je bilo smutno vreme, svi su se ujedinili, a oni koji su hteli da nas osvoje bili su isterani. Evo rešenja. Dakle, treba svi da se ujedinimo i da isteramo one koji ne da su hteli, nego su nas već osvojili i onda je rešen problem. Dakle, narode, kad je velika frka, treba da se ujedinjujemo, a ne na strankice i pokrete razbroj, pa onda ne znamo više ko gde udara, nego se mi međusobno svađamo žrtve protiv žrtava. To jeste ono najstrašnije u ovom psihološkom eksperimentu koji se ovde sproveo nad jednim prostodušnim narodom. Dakle, kako eto i Rusi tvrde da treba da se sete da se ove godine navršava 100 godina od velike oktobarske revolucije, samo za razliku od Srbije koja više ne zna čega pre i kako da se seća, oni to rade drugačije. Imamo jedno uključenje, halo? Jasmina, dobar dan. Dobar dan, gospođo Milice, izvolite. Kako je, Jasmina? Pa evo šta da kažem. Optimistično. Veoma, veoma. Baš pa nema nam druge. Pa nema nam, moramo, nema nam ni prve ni druge. Samo rekvert. Tako je. Samo nam rekvert. Ako smo verujući, moramo da budemo optimistični. Da. Evo me, mada kažu da je to nedostatak informacije. Ne, to je
imanje vere, nade, ljubavi, tu ne može čovek da, kad sve to ima, da bude... Onda nema šta nema. Pa naravno, ne može da bude depresivan. Ne može. Tako je. E sad malo da se vratimo na intervju. Da. Mislim, ne treba se baviti time, to je potpuno bez veze, nego meni je ovako za početak bilo to čudno, da voditeljka koja intervjuiše predsjednika države kaže okej. Okej, da, to sam čula. Jeste čuli? Kaže, da, pa ona je dete sa asfalta. ja to ne mogu da... Ona je prohodala na asfaltu, puzila po asfaltu, verovatno, i to je to. Pa ne, znam, ali ipak, bez obzira ko je na vlasti, šta mi mislimo o njemu, to je funkcija predsjednika države i u tom smislu, ako se neko zove novinarom, onda ne bi smeo da kaže okej. Okay. Dobro, sada... imali smo mi kod drugih novinara to okej. Okay. Pa dobro. Isto bivših do duše, verovatno je to pravilo ponašanja, onako malo da... Pa eto, ja sam malo pogledala na Wikipediji i na nekim informacijama koje mogu da se dobiju za tu novinarku, kažu počela je da se bavi novinarstvom, ne kaže šta je ona završila. Kako ona diplomu ima? Pa, kako važno to je znači biti novinar? Važno je početi, Milice, kao u svakom poslu. Ne znam šta. Kako je to? Dobro, znači da počnemo i mi. Pa i mi treba počnemo da se bavimo novinarstvom. Pa to, ja više ne znam šta to treba da se završi, kakva znanja treba. Da. Svi su novinari. Evo i starlete novinari. I starlete. Da, imaju svoje emisije i svašta nešto. Da. Onda, van tog intervjua, meni, ne znam da li je bilo to pominjano, ali na meni je ovako dosta jak utisak ostavila emisija Oko, gde su bili profesori ustavnog prava. Jeste gledali možda to? Nisam. E. Šta kažu oni? Pa tako, molim? Šta kažu? Pa mučno je bilo. Ma ja sam pogledala onaj deo sa dijaloga ovih kad su bili između ostalog i oni, pa je bilo još mučnije. To je sve bilo i može i ne može i, znate, to je tako nezgodno i nezgrapno rečeno, neprecizno, profesori fakulteta. Onda se postavlja pitanje, pa šta ti studenti treba da uče? Da li tu teoriju njihovu ili praksu koja nam se dešava? Šta će nama pravni fakultet ako se krše ustav i zakon? Pa ne. Ja ništa ne razumem. Ni meni to nije jasno baš. Jel nije? Nije, nije. Baš da to služi da bi se na pravnoj osnovi kršilo. Ne znam, ja sad ne pripadam... Da posle ne odgovaraju zbog toga, onda se pravno zaštite. Toj struci ne pripadam, ali mi nije jasno onda šta oni uče i na ekonomiji, i na pravu, a dešava nam se ovo što se dešava. Da. Onda isto ta struka koja se bavi jezikom. Četiri jezika nastadoše za 10 godina. Da. Evo ovi iz Sandžaka što traže autonomiju. Evo već traže da se povuče srpska vojska i policija iz nekog Sandžaka. Mislim, to traži ovaj, kako se zove ovaj? Neki Suljak. Sulja, neki Sulja. Tako nešto. Evo, on kaže da je... Ugljanin, da. Ne, Ugljanin, ali ima neki što je za obnovu. Čega obnovu? Pa Sandžaka. Potkad se to zove obnova? Tako, ima nešto, neka oblast. Zar se nisu obnovili, bilo je Raška oblast? Ne, to je neka autonomija koja je nastala za vreme Drugog svetskog rata. I oni se sad drže toga za vreme okupacije što su nastali. Pa tako je nastala i NDH, pa eto, uspeli su, to je taj recept, verovatno. To je taj, da bome. I sad molim vas, kako bilo je to sve tužno, Čovek govori srpskim jezikom jer ja ga sve razumem. Da. Znate li, ja razumem neki drugi jezik koji se ne razume, pa kažemo drugi jezik. A kad vi gledate, ja ne znam, ja Zukorlića svaku reč razumem.
A on ne govori kao, on govori drugim jezikom, da. Nemam pojma. Čak i na svojom kuću. Je li to neki sandžarski sad imamo? Pa ne, ništa to sad ne znam. Ovaj, mm-hmm. na, bili su i neki njihovi skupovi. Ajde sad u skupštini da kažemo ko će da ga razumemo, pa u redu. Mislim, može on i bošnjački da govori pa da bude prevodilac. Ali na njihovim skupovima govore srpski. Da. To ništa nije mi jasno. Pa ne. I molim vas, imamo eto fakultet, pa imamo institute. Ja mislim da tu treba malo ovaj pokrenuti da se ti ljudi izjasne. Znate, da oni malo pokažu ovaj tu svoju struku. Jer mi jedino možemo tom nekom naukom i strukom da nešto koliko toliko dokazujemo, bar da postoji, ta borba može pa evo, da... Evo, vi ste slušali kad su se izjašnjavali pravnici, pa iz, ovi sudije Ustavnog da, suda... Da, da, kaže, možda su malo zakasnili. Malo su se ono uspavali. Da, onda rečenice su tako nekako nezgrapne, to je nešto uvijeno. Malte neko iz ove... pokondirene tikve, komifo, unterhaltovanje i tako. Ja nisam mogla da verujem. A pa jesu se oni prilično unterhaltovali? Pa tako nekako. Okej. Okay. Kako ti, okej. Okay, okej, okay, to smo. Kako ti ljudi predaju tim studentima? Kako je njima jasno? Da. Kakav je to neki kvazi naučni jezik, nešto, budi Bog s nama. Ovaj, a činjenice i to ne postoji, samo to tako kao izgleda naučno i došli smo do ovde da se oni sad nešto izjašnjavaju da li može autonomija ili ne može i to je sve tako, kaže vam. Da. Onda dođu iz ovih zemalja pruče najbolje je da se povuče srpska vojska i policija. Prvo. Pa da, vidite, dođu iz ovih stranih zemalja i ovako kažu. Da. Kosovo je nezavisno, samo da. Pokažu prstom. Da. Nema veze uopšte, ovaj nauka, neka struka, a kaže da su uređeni, ti tamo civilizovani, uređeni, da mi treba da se ugledamo na njih, došli, bombardovali nas ovde van svih pravila i prava, izbacili toliki smrad po nama i kažu civilizovani. A ovaj puć, kako se zove, demon? Ne, šta je to? Šta je to, puć temo, nije mi jasno. Eto, on se predokaže, ali hvaće na izbore i to. To je sad... A ovaj u Kataloniji? Da. Da, a šta je s njim, on se predao? On se predao, predao se Briselu, ne Špancima. A je. I sad će da ga razvlače 4 meseca dok ga ne, onako... Dobro, dok ne... Očigledno da je tu neka žestoka igra između Amerike i Evropske unije. Americi normalno ne treba jaka Evropska unija, pa je rastače ovako, pa ide redom. Pa dobro, pokazne vežbe. Pokazne vežbe, samo za nama više ne vredi pokazivati vežbama mi. Pa mi moramo... Ali ovaj, ne znam kome su ove vežbe upućene, to tome razmišljamo sad. Pa ne znam, mi moramo sledeći? Prvo da razmišljamo da popravimo svoje raspoloženje, da ovaj povratimo veru. Jer ako, znate, i u pedagogiji, ako ne verujete u to što predajete i ne verujete da učenik to može da savlada, onda ne treba to ni da radite. Da. Znači, to su osnovne, ovaj, bar prema mojem shvatanju, osnovna pravila. Jer ako vi ne verujete da učenik to može, onda od toga nema ništa. To isto i lekari. Moraju da veruju da pacijent može da se izleči. I da znaju pa, da to pa, evo, može. Evo kad smo kod pedagogije, Milice, da razgovarala sam sa jednom devojkom koja je juče držala čas frule nekom dečaku. Dobro. I onda je rekla, sad ću kao i moja profesorka meni da mu kažem ako me iznervira, nisi ni za da obrišem pato sa tobom. A to su moji đaci meni govorili neki, da? Ovaj, kaže... Na svojim časovima, kako ja imam strpljenja, oni bi izbacili te đake iz učionice. Da. Ja kažem, pa dobro, ako vi volite da ja budem agresivna, nije problem. A ne, ne, ali će oni svoje đake da izbace.
Da. Zamislite vi to? Pa da, pa ja? nema više niko strpljenja za pedagogiju. Pedagogija to je jedan jako strpljiv posao. Mora da ne. Ima strpljenja. Naravno, i vere. I cilj neki. I optimizma. Da. Ne možete vi biti uspešan pedagog, a pesimista. To ne ide. Ne ide. Danas sam razgovarala sa jednim pedagogom, profesorom, doktorom. On je sad u penziji, ima i svoju izdavačku kuću i tako. Upravo o ovim pitanjima. I on se isto slaže da pedagog mora da bude optimista i da veruje u te svoje đake i da sagledava suštinu. Da. I to je izbor programa, procenjivanje. Mi često imamo volju nešto da uradimo i onda ljudi koji ne mogu to da se uklope, jednostavno oni nisu trenutno sposobni za to, a mi bi voleli da budu sposobni, onda ih mi okrivljujemo. Ne može se smokva tražiti. A onda su isto ti pedagozi doveli ovaj narod u situaciju da pravi viceve na njihov račun, poput onog, pretpostavljam da ste čuli, razlika između pedagoga i pedofila. Da, to znam, ovi vole decu, ali ima i razlika između voza i Mike Špiljka. A ima i ono, jedan ide u stanicu, iz stanice, a drugi u stanicu, da. Ali se ispriča smo sad ovako šiframa. Pa šta ćemo? Sve situacija. Možda bi neko voleo da se malo mračim, ali mi to nećemo dozvoliti. I znate, kažu, sličan se sličnom raduje. Pa dobro, to je prirodno. Pa, vidite, a nije prirodno. Ima ljudi koji slušaju ovaj radio i nerviraju se. Zašto? Znači, pa ne znam. Evo, onaj najlepši je rekao, imate svoje novine, imate svoje krugovalne postaje. Idite, slušajte to. Da. Pa da. Ne nama da širite pesimizam ovde. Pa eto, to. Od jutra sradujem ovde što ću konačno moći da kažem da se otkrilo da ne postoji opozicija. Da. Pa dobro, pravit ćemo novu. Pa znate, ne pada sneg da pokrije breg. Nego da svaka zver pokaže. Pa naravno, pa evo i ambasador Čeporin je rekao opozicija ćuti na antisrpstvo. To je. To je nešto. Mi smo nekad njih podučavali, Ruse, i od nas uzimali zakono pravilo i prvi sat na Kremlju je naš. Monah Lazar napravio i podelili smo ih s Kinom, naš Sava Vladislavić, pa nek pomognu i oni sad. Pa njihove manastire, naravno, njihove manastire 2,5 veka na Hilandaru su izdržavali naši vladari. Da, ali Milice, to što ste sad rekli, neka pomognu i oni sad, to je tema za jednu, ja mislim, celu emisiju. Pa kakva emisija, to je za mesece. Ono što narod ovde očekuje od Rusa je totalno nelogično. Narod koji izađe u ovako preko 50%, koliko sam ja videla od izašlih, je glasalo za nekog Vučića i sad se svi 100% buni zašto Rusi podržavaju nekim svojim činjenjima Vučića. Zar nije to podrška onda narodu većinskom? Pa jeste pod uslovom da je to sve tako. Pod uslovom da je sve tako. A da nije tako, onda bi ta 2 miliona Srba izašlo ispred Skupštine i onda bi to bila poruka Rusima, puj pike ne važi se, predomislili smo se i to je to. Naravno. Da. Ali ne da izađemo sa zahtevom. E sada, da bi sve to moglo, pa to, o tome pričamo odavno. Da bi mogli da razmišljamo, moramo da se smirimo. I da imamo ipak zrno optimizma. Depresivan čovek i uznemiren ne može... A šta to znači sad da se smirimo i da imamo zrno optimizma? Kako ćemo tako smireni? Lepo, moramo da nađemo snagu, da se smirimo, da razmislimo, da pomognemo onima koji ne mogu da se smire, koji ne razumeju, da budemo upor... Šta nam znači smirenost? Da definišemo, pretpostavljam na šta mislite, ali da definišemo, da nam neko ne shvati pogrešno, da ne shvati da treba sedimo kod kuće i da gledamo televiziju. Ne, to ne. Da. Nego uznemirenost, usplahirenost.
da, onda samo da postupamo nalaženje... racionalno, mislite. Tako je, i nalaženje grešaka tuđih, daj da vidimo šta mi možemo da popravimo, i strpljenje. Moramo da govoriti 100 puta. Nekada se ponavljamo, ali očigledno je potrebno. Da budemo strpljivi. Evo, Dačić gubi strpljenje, kaže, dosta mu svega. To, upravo, znate kako, toliko se, morate, kad imate neprijatelja, imate problem ili imate neki sukob, da, vi morate da sačekate da napravi grešku. A to se uvek dešava kod onih koji nisu u pravu. Tačno. Samo treba strpljenja. Naravno, treba inteligencije, treba mnogo rada, treba neviđena sposobnost, ali opet mora da se sačeka trenutak. Mora da sazri kad je vreme. Ne možemo mi da uzmemo da našpicamo ko ovu biljku i sad paradajz sazri. Ne može. Mora dobro, da se bojim sačeka... se da nam vreme baš onako ne ide na ruku. Ne, jednostavno moramo, da, možda neće biti ni za našeg života. To je ono što smo mi nestrpljivi. Hoćemo u našem životu da bude promjena, jer je to gordost, mi smo sposobni, mi možemo, to nije tačno. Ali možemo da doprinosimo. Pa to je malo širenje defetizma, to što vi sad pričate. Nije, ne. Možemo da doprinosimo. Pa znači, evo, da se ugledamo, da popravljamo što može i tako, ali kad dođe vreme, desit će. A nestrpljenje da se ubi. I zato izlazimo 100 puta na ovaj... i na razne proteste, i na ovo, i na ono, i onda se gubi snaga i tako, ali da se čovjek smiri i da nas ne pogađa toliko. Da. Kad neko radi nešto što ne treba, on očigledno ne može bolje. Neki đavo ga tera da tako radi. Jer sve ovo što mi govorimo, zavisi... Da, ali ako ne može bolje, treba da pusti neko ko može bolje. I tu smo malo onda nestrpljivi. Eto, ali vidite... I ovo nije baš tako blago da oni ne mogu, mogu oni bolje, ali neće, ne smeju, nije im pa u karakteru. Pa znači da ne mogu. Pa to, ako ne smeju, znači da ne mogu. Pa da. To je to. To je to. I oni su dovedeni na tu žeravicu i njih brukaju tako tu i preko da, njih se nama rugaju. I eto, to je ta sila koja trenutno vlada svuda u svetu. I mi njima smetamo zato što mi uopšte nešto mislimo. Vidite vi da gomila naroda u svetu ne misli ništa. I ne dozvoljava im se. Pa da. Zato su i rekli, ne znam ko je predsjednik države, ne znam šta se radi, eto to je ta filozofija. Da. A mi, nas dve bistrimo šta se dešava u Kataloniji. To njih ne zanima, uopšte što se A ovamo Dačić kaže dosta mu je svega, valjda je prepuni ono koferče i dosta mu je, brate, vreme. Sad to vi pretpostavljate da je prepunio možda. Pa šta bi drugo bilo mu dosta? Privilegija nije, to nikad njima nije dosta, verovatno je. Pa vidjet ćemo mi. Da. Zavisi šta im se bude šaputalo na koje uvo. Ako šapuće anđeo, ja, ja mislim da je njega povredilo to što nismo baš prihvatili najbolje onaj njegov trbušni ples. Jel to? Pa to, pa kaže svima sam za sve kriv. Ili pevanje na turskom. Ili pevanje na turskom, ne. Nešto. Jao, Jasmina. A tolike zasluge on ima za narod. Evo, on kaže, podigao sam stranku iz pepela posle 5. oktobra, a sad hoće da me maknu. Eto, to kaže on. Ju. Ruši ga Branko Ružić. A ovo sve žešće od žešće. Sve žešće od žešće, tako da. A ako nad Branko Ružić ne spasi, ništa neće. Ja mislim. Isto on ima, kaže, prijatelje na Kosovu. Jel ima prijatelje na Kosovu? Da. Pa, svi oni imaju prijatelje na Kosovu, samo što je prijatelji, neprijatelji naših prijatelja. Smo, da. Onda ispada da smo i mi prijatelji i prijatelji neprijatelji svoji. Ništa bez Božije pomoći, sve će se ništa. To srediti. Da će Bog da se ovo sredi. Tako je, moramo se smiriti. Sad sam na sajmu kupila, bio je štand manastira Svete Jelisavete iz Minska. Pa su prodavali razne stvari i diskove neke muzičke i film i priče se zovu film. Da. I monah jedan tako ide, pošao je u neku šumu i nailazi na provod. A oni svi nose crne naočari, neki džipi, sahranjuju nekoga. I on uze izgard i tog što sahranjuju,
oni ga istukoše, dođe sa šljivom kod svog duhovnika i kaže da je rekao. On kaže, ne, kad vidiš sljedeći put nekoga, ti ga ishvali, koga sahranjuju. I opet tako on krene u šumu i to, i idu isto ti s naočarima, on ishvali toga što sahranjuju, oni opet izubijaše. I kad se vratio duhovnik, njem kaže, šta sada, obe oči otekle i šljive na očima. Da. Pa kaže, moraš ko mrtvac da ćutiš, da si prećuto, to je monaški život. Pa to je monaški život, ali mi živimo nekim aktivnim životom. E, tako, aktivni, da nam ne promakne. I monaški život je aktivan, ali u drugačiji formima, da. I svašta ima i neka žena koja ima 150 ikona, krsti se, pripremila za neku proslavu, đakonija, sedi sama i kad je dete neko svom usavo pokucalo na vrata, ona otvorila, izgrdila to dete, posle neki pijanac naišao, izgrdila i njega, žena s decetom, svašta se izdešavalo i kad je legla sve belo, divno, sređeno u stanu. I kaže, eto, da se Hrist javi. Kad noću se javi Hrist? I ona tako sva uznemirena, pa kaže, eto, čekala sam da se javite. On kaže, pa tri put sam ti se javljao. Da, ima poučnih priča u tim. Kako da ne? Znači, sve je praktikovala. Ima 150 ikona, čita evanđelje. Ništa ni ne kuva, ni ti bilo šta radi dok se ne prekrsti. Ali je problem što nije htjela da pomogne ljudima. Znači ono kad je došla na delo. Tačno. Eto hvala. Tako, Jasmina, nećemo gubiti veru. Nada, nije vera, optimizam. To se uopšte ne dovodi u pitanje gubljenje vera. Tako je, tako je. Eto, pozdrav za sve naše slušalce. Sada se javi još neko. I kako vlada kaže, živela Srbija. Živela Srbija. Kako svi mi kažemo, pozdrav Milice. A evo, na ovim portalima kaže Čedomir Jovanović, kaže, niko nema pravo da dovodi u pitanje opozicioni status LDP-a. Pa kad pre je odreagovao Čeda na ovo sve što sam do sad govorila, pa izvini, ja se zaleteh. Kako može neko ko je predsednik, šta li je, vlasnik, dobro, logičnije reći vlasnik, da bi bili precizni, dakle, neke stranke, da nekome onako preti ko ima pravo da dovodi u pitanje opozicioni status. Kako nema pravo? Ima pravo svako da dovodi u pitanje opozicioni status stranke Čedomira Jovanovića ukoliko primeti da to sa opozicijom nema veze, a u poslednje vreme smo primetili kakve sve veze razbija Čedomir Jovanović, što naravno čini da mu pucaju ove druge veze i sad ovako sam se sa sobom raspravlja. Milorad Dodik, to je jedna isto zanimljiva informacija za komentar, kaže, novi ustav Republike Srpske neće biti separatistički, ali će omogućiti otvaranje pitanja secesije. To je pametna politika i će koristiti njihove metode, ove svetski priznate metode, za neke svoje interese. Zašto da ne? Zašto samo mi da budemo ovako jasni i glasni u ovome, u ovome što se radi? Da vidimo ovde među ovima da li ima nešto. Aha, dateli smo, da, komentarisali smo ovu izjavu, ne znam, da. Došli smo dotle da u ovoj prethodnoj priči o tome kako se proslavlja u Rusiji oktobarska revolucija i hoće li Rusija obeležiti taj dan, na što on kaže, mislim da će naravno biti obeležen. Znam da se snima nekoliko zanimljivih filmova i serija, na primer Demon revolucije o Vladimiru Lenjinu. Eto, tako se to radi. Snima se Demon revolucija, ne Senke nad Balkanom. Mislim, ne snima se, kako bih rekla, ne duva se u istu tikvu sa demonima revolucije. To su, u ostalom, to sve zavisi od toga da li tu proslavu ili obeležavanje ili šta već čine oni koji su u službi kojekakvih demonizacija ili neko ko realno i racionalno posmatra na svoju prošlost.
Dakle, tu će biti ulogu, zanimljivu ulogu, kaže, igra Miloš Biković u jednoj interesantnoj seriji koja će uskoro biti emitovana. Dakle, kako reče ambasador Ruske federacije, kaže, ima oktobarska revolucija i svoje pluseve i svoje minuse. Eto. I to je jedan način gledanja koji kod nas često nedostaje. Da u nečemu gledamo i pluseve i minuse, a ne ili je crno ili je belo. Pa i u svemu onome što je čini našu prošlost. Do duše, ta prošlost je prilično zacrnila ovu sadašnjost, pa možda smo i zbog toga tako isključivi kad je prošlost u pitanju. Kaže, oktobarska revolucija uticala na ceo svet i na Rusiju i na Srbiju, na ceo 20. vek. Mi to vidimo i osjećamo. Eto, to vide i osjećaju Rusi. Srbi očigledno još uvek nemaju tu sposobnost da vide i da osjećaju. Mislim, vidimo mi sve to i osjećamo šta nam se radilo, ali se nekako ne uspeva nam da se distanciramo od toga i da onda onako rezonski izvodimo zaključke. Dakle, tanki smo u onom delu kad treba da se manemo svega čime nas konfrontiraju iz prošlosti i da se ujedinimo sa jednim ciljem, sa ciljem gledanja u budućnost. A budućnost Srbije je daleko od one budućnosti obećate, kako se kaže, a mogla je da bude, još uvek može naravno, da bude i tekako pristojna budućnost. Niko ovde ne traži i ne očekuje da to bude, ne znam šta, Eldorado ili neka druga utopija, ali Srbija, država koja ima sve uslove za pristojnu budućnost, počev od najvećih svetskih sila koje joj se na tacni nude da joj budu saveznici, pa nadalje. Zbog čega bi smo mi pristajali na ovo blato u koje nas vuku ovi Soroševi korisni idioti? Morat ćemo to sve češće da pominjemo jer ih to baš nervira. Dobro, to je to. Da vidimo još naslovne strane, da li ima tamo nešto, da li ima nešto tamo nečega tamo. Da, evo, Ivica Dačić za Kurir kaže da mu je dosta svega i da odlazi zato što njega svi ruše i svima je za sve kriv, ali ono što je za nama zanimljivo je da je on konačno priznao da je svima za sve kriv i u partiji i u koaliciji. Za partiju ne znam, ali za koaliciju je svakako Ivica Dačić odigrao tu, jako je lepo odigrao tu ulogu korisnog idiota Aleksandru Vučiću. Ponižavao ga je Vučić od onih konferencija za novinare, pa svakako drugačije namešto mu. Eto, sumnjam da je bez Vučićeve saglasnosti i izazvao odijum srpskog naroda kad je ono, da ne ponavljam šta je sve radio. Dakle, sve je to nešto što je, na što je ovaj pristajao, verovatno da bi dopunjavao ono koferče, ja ne vidim šta drugo može da bude. Brnabićku oblači njena devojka, to oni otkrivaju. Jako, jako važno, jako bitno. Ali to što oni ne žele da otkriju je zbog čega Brnabićka na čelu vlade Republike Srbije nastupa kao LGBT promoterka. Evo, izvlači iz ormara svoju devojku i njih dve se bore za diskriminaciju. Ne, protiv diskriminacije. Da, za diskriminaciju. E sad to zavisi kako se gleda. Kad smo Sale i ja u pitanju, izgleda se bore za diskriminaciju, ali kad su one u pitanju. I sad, kako, neka mi neko objasni, kako je diskriminisana njena devojka, koja je već 10 godina radi u kliničkom centru kao, eto, na... A onolike izvezo smo lekare, specijaliste i medicinske sestre i hirurge i stručnjake koje je trebalo da leče ovaj narod, koje je ova država i ovaj narod ih je školovao da bi ga lečili danas sutra. Eto, oni nisu diskriminisali što ih je ova država diskriminisani, što ih je ova država tako surovo šutnula, a ova njena devojka jeste. Pretpostavljam da je takođe kad je ekonomija Srbije u pitanju i njen bata diskriminisan, jer vidim da se i na tome radi, da se i on poštedi od svake odgovornosti za bilo šta. Dakle, ode Dačić, nije nego
ne odlazi se tako lako. Čepurin šta je još rekao, da Hojti je niko i ništa i taj nije video Trumpa. Da. Znači nije ni kao Pinky, Pinky je video Tita, ovaj nije ni Trumpa video. Dobro. Ovo nećemo da čitamo. Rekli smo da neke stvari nećemo da čitamo. Da vidimo, ali ono što stvarno hoćemo da čitamo, to su poruke naših slušalaca koje pristižu. Pa evo, kaže, Beograđani su super, godinama dolaze strani ambasadori i petorazredni činovnici da uriniraju, ajde da tako kažemo, po Srbiji. Niko ništa, kamoli neko da prokomentariše. Prekjuče ruski ambasador u Beogradu samo prokomentarisao diplomatske greške nekih činovnika, što mu je posao u ostalom. A Beograđani odmah drvlje i kamenje na ruskog ambasadora, na rusofile, na Srbe i na sve normalne ljude koji nisu za prodaju pozadine i obraza onoj Evropskoj uniji sa lažnim obećanjima. Hvala za Rudi Kohlu. I nam je to poslao. Nije to, nego ovu poruku, ovako sročenu, očigledno da nam nedostaje tog smirenja što nam preporučuje Milica, ali bojim se da dok nam rade sve što nam rade, nema ništa od toga. Morat ćemo malo i emotivno da reagujemo i da se tako smirujemo. Kaže, ona nije sposobna sama ni da se obuče, kaže Duško, pretpostavljam da misli na ovu partnerku, kakva devojka, mislim, dobro. Kad ne znamo više tu ko je šta i ko je kome šta i koliko ga slači, koliko ga oblači. Janković kaže da u Nišu nisu čista posla. Aha. Verovatno misli na ono oko Niša kiša, a u Nišu suša. Ne znam na što misli. Lider PSG udario na Srbiju i Rusiju. Jaka stvar. Mislim, ko više sluša lidera PSG, jer od njega su već svi digli ruke i već čini mi se čak i da Soroš ga pomalo onako drži na leru. Jer on je taj koji treba da obavi ove separacije, kako biste to rekli, secesije, ovo o umanjenje, smanjenje države Srbije teritorijalno, jer okuplja takve ljude oko sebe i u sebe. A za zamajavanje širokih narodnih masa, tu je očigledno sad u prvi plan izbija Jeremić. To je to, narode. Pa sad da vidimo ko je tu opozicija i ko je pozicija. Baš bi bilo zanimljivo, bit će u stvari zanimljivo na ovim izborima ako raspišu parlamentarne, da vidimo da li će ošte smeti neko da izađe sa programom ili će i dalje da glume opoziciju pozicije. Dobro, da vidimo dalje. Evo, to su bile novine, alo, ne vidim ništa zanimljivo za naše. Hojti mrzi Srbe, on nije Trumpov čovek. To kaže Aleksandar Čepurin, Informer. Taj Informer baš onako selektivno prenosi vesti. Zašto nije Informer izbukao neku drugu izjavu Aleksandra Čepurina, ovo da Hojti mrzi Srbe, koga je za to briga? To bi bilo isto kao kad bi su, kao da su pitali nekog od ovih američkih turista što švrlja Beogradom da li oni mrze Srbe, pa onda od toga praviti aferu. Dakle, Aleksandar Čepurin je ovih dana dao mnogo jače izjave od ovih, ali je to očigledno ova prija čitaocima Informera. Dakle, ove kriminalne dosije, to nećemo čitati, jer nemaju tu prirodu da bismo se njime bavili. Ništa drugo nema. Vehabije okupirale Novi Sad, šokantno. Više od 200 ekstremista u velikom ritu i adicama. Eto, to je šokantno za Informer. Pa ne znam kakve to veze imala, jajde. Skandal. Evo šta je skandal u Blicu. U Blicu je skandal da je Čepurin optužio opoziciju za antisrpstvo. Pa zašto je to skandal u Blicu? Ako u istom tom Blicu se ova perjanica antisrpstva, eto, ovako izjašnjavala o, recimo, ne, o Aleksandru Vučiću, o SNS-u, o svemu onome što ti, recimo, što je prešlo na tu njihovu stranu.
Dakle, antisrpstvo je sve što se danas bavi politikom, da se ne lažemo više. Narode, sami smo, a kad smo sami, onda ko nije sa nama, taj ne može da bude u dobrom društvu. Zato treba da se družimo sve više, sve intenzivnije, iz dana u dan, i da ovako intenziviramo ovo što ovde radimo. Smireno, naravno, ovako kako Milica preporučuje, evo, napravili smo i novu špicu za emisiju Bukvalno, isto ovako smirenu, racionalnu i realnu, što je najvažnije. Istinitu, brate, nema tu, nema laži, nema prevara. Ovo je Radio Snaga naroda, nećemo da se varamo dovoljno što nas svi drugi varaju. Nema više, vidim, nema uključenja. Dakle, bilo je to sve za danas. Čujemo se, a možda i gledamo već sutra u isto vreme. Svako dobro, pozdrav od ekipe Radija Snaga naroda. Ostanite uz Snagu naroda, jer to je pravo mesto za ovako i od jednih i od drugih i od pozicije do opozicije, kako smo danas zaključili, napušte narod. Slušate emisiju Bukvalno. Ovo su previše ozbiljne stvari. To je sada ta opasnost, jer je to prodrlo do milionskih masa. Bukvalno. Vo, kad uđe u kupus, preota je tući vola. Mi moramo da krenemo u demonstracije zbog ovog. Meni je ovo vrlo ozbiljno. Naravno. Bukvalno. Dajte malo logike da uključimo u ovo o čemu pričamo. E, samo nemoj ti logiku, molim. Pa mislim da ni u jednoj državi ne postoji ozbiljnija stvar od ove. Jasmina, slušao sam Baneta i ne bi se ja tu petljao. Vo, kad uđe u kupus, preota je tući vola. Čovek je sve rekao, potpisujem sve što kaže, kako se to kaže. Zašto bih ja trebala podržim žutu patku? Zašto to kaže? Pa impulsivno reaguje. Pa ne podržavam ja žutu patku. Samo molim te, nemoj da budeš prema meni bezobrazno ovaj. Pa trudite se. Nemaš dušu, u redu, te nije sramo. Aj, te pitam ovako prema što ti odvalim šamarčom, kako te nije sramo? Vo, kad uđe u kupus, preota je tući vola. A kad treba da se ide u rudnik, onda naša gospođa Nedeljka neće. Pa neću. Slušate emisiju Bukvalno. Steven Colbert je jedan od trenutno najpopularnijih sa tamo američkih televoditelja. Otprilike što si ti ovde, to je on tamo. To je sada ta opasnost, jer je to prodrlo do milionskih masa. Bukvalno.